ostao radio to. Ja znam da ti ga ovo. Ja ti nikad nisam znao. A Zoro, pazi, evo ja vraćam film. Ja se vraćam, sjećam kad je Zoricu zato. Ja se ne sjećam kad je on stvarno, uzovi. Mu ja bi to vidio. Ja ne, ja, pazi, jer uzeo ili je otimo? Otimo, ili... da. Možda je izvijede ruke. Da je uzeo, nije uzeo. Možda je izvijede ruke, ono... On kaže da nije. On rekao da nije. On izvijede ruke, uzeo i otimo. Ja rekao da nije bio tu. Rekao da nije bio tu. Pa ga nije bio tu. Rabarabara papaja, papaja. Ona čina kao što povedu sve mozike, mislim. Ne znaš to kad ti to da kažeš, to opet će da je na koliko, koliko je polavšen? Bog, možda mu 4, 5, 6. A dobro, nemojte molim, da to kažete, da me se zamjerao više više. Dobro, dečko kaže da voli mnogo da jede, brate. Pa do kolačina kako je, kudaj se. Ona, ko zna, nema jedno 4 litre koka kole, ja ga jebem. Ali, to je dobro, dobro. Ko ti će? Boro! Pa steka reka, ali ja nemoj stupenje, a možda to mi pali. To je palio, ajmo bolje malo da ja. Aj. Ajmo bi ova glavna godina. To su probali neke stvari za godine, ja smo ne bili sporta. Ne grešim, kaže, ne grešim. Kako dobro kad vidim da ne grešiš. Možda se zezo da se... Neko njega strašno napalio, veruj mi. Da, neko njega ozbiljno napalio. Ozbiljno, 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 no, preozbiljno. Da on mora bude taj koji će da razotkrije sve. A ne vidim... Ako je njemu Zorica to rekao, ona je njega tu uložila. Ne, ja ne mogu uložiti. Znaš što je to? A Zorica ti je legenda, ona ih uloži se, jebati. Zorica se teo nije ni dobro, pa je možda zato, razumeš? Ti žuta. Jer on je poletio... Žuta mani se seksa u pičku. Pa ne, kad sam vidio ono kad se svađa, kad je Jelena klonula glavu dole, e to sam vidio da je kraj reality. Da, to sam vidio da je ovo nije poslednji reality, nije bilo. To sam vidio da je poslednji, da je kraj. Nije, ne, vidi, on zna, stvarno ima neke dobre forme. Ono kad je bilo ono, dušica tad je razvalire, tad je kidanje od smeha bilo. Ali tad je bilo na humor, brate, nije vređao ništa, razumiješ? Da, što, čuti, više ne vređao ništa. To sve se rekao. Mešaj se gde te dira, rekao. Mešaj se nešto što te pitaju, ne znam. Ali da se mešaš u sve, brate. Ko ove dve što su rade i Mićo. Ja bih voleo da ima jedno 70% glasova, pa to će biti haos. Ali ti se mešaš u sve. Ono da režeš sve, on je rekao, a volim, brate. A voliš. Se ne se da. A ne, ako bude ubio glasovi, pa to će čestitanje da bude. Svi da mu čestitamo. Da. I to će kako da radi. Hoće da ide kući i ne znam što si. Ko? Kako brzo si? Pa ja mislim ko je najneaktivniji i ko...